Hepatitis je to nam je sledeća tema, saveti lekara. Darko Nožić je gost našeg programa, profesor, doktor. On je načelnik klinike za infektivne i tropske bolesti Vojno medicinske akademije. Dobro jutro, profesore, i dobrodošli. Koje se vrste hepatitisa postoje? One se obično označavaju abecednim redom. A, B, C, D, E. Znači, tu je stala nauka. Verovatno ima još slova, jer ima hepatitise koje nauka još nije otkrila, a očigledno da su hepatitisi. Najopasniji su u stvari oni koji su suglasnički, znači C, B, dok A i E nisu tako opasni zato što oni obično prođu. Ovi suglasnički, da kažem, B i C prvenstveno, predstavljaju jedan globalni svetski zdravstveni problem jer je inficiran veliki broj ljudi. Pretpostavlja se da... Kada kažete veliki broj, to je veliki broj ljudi? Pretpostavlja se ovako da negde u svetu ima oko 500 miliona inficirani, a da je svaki treći čovek u svom životu, znači ima tragove virus, znači ne mora sad da bude inficiran, ali ima tragove da nekad bi u kontaktu sa virusom. Da li to znači da se lako prenosi, da je dovoljan samo neki najobičniji kontakt? Ima raznih vrsta prenošenja, ovi što kažu samoglasnički koji nisu opasni, a i se prenose preko prljave hrane, ruke, vodu, a za ove koji su opasni, znači potreba je neki kontakt krv-krv otprilike, znači to su polni odnosi, medicinske intervencije. Velika značajna kategorija je intravenski korisnici narkotika, mada oni nisu jedina kategorija koja je bolna. Obično ljudi, kad kažu neko ima hepatit B i C, dobiju stigmu da su koristili narkotike, ali više od polovina ljudi ima te viruse, a da nikad u životu nije koristila narkotička sredstva. Kako ih lečite? Koliko su komplikovane te procedure, da li ste u toku sa svetskim trendovima? Nažalost, što se tiče hepatitisa B, tu je situacija zadovoljavajuća. Imamo dobre lekove koje pokrivaju najveći broj pacijenata u Srbiji. Što se tiče hepatitisa C, situacija je poprilično loša. Znači, ako kažemo da postoje tri generacije, u stvari tri načina lečenja u svetu, prva, druga i treća, svet primenjuje treću generaciju lekova koja jeste skupa. Mi smo još na prvoj generaciji i veliki broj pacijenata, nažalost, koji nisu izlečeni s prvom generacijom, nemaju drugu terapijsku opciju, jer je terapija... A šta je razlog? Šta je razlog da se ne uvode novi lekovi? Novac, verovatno, jer terapija je skupa. Terapija je skupa, mada mislim sa nekim racionalnim pristupom za najteže pacijente, mislim da bi trebalo obezbediti odgovarajuće lekove koji se primenjuju u svetu. Što to znači skupa terapija? Poprilično skupa, znači meri se za pacijenta negde u nekoliko desetina hiljada evra. Što u stvari predstavlja veliku... Kako, godišnje ili... Ne, za kompletnu terapiju. Znači terapija traje po našem prvom protokolu negde do godine dana, zavisno od vrste virusa, a ova razvijena u razvijenom svetu traje negde od 12 nedelje do najduže 24 nedelje. I terapija za jednog pacijenta je poprilično skupa. Međutim, mislim da to nije razlog da se kod nas ti lekovi ne stave na pozitivno prvo registru i ne stave na pozitivnu listu. Ali nije to neki novac, profesore? Pa znam da nije novac. 10.000 evra, to ne bi trebalo da bude veliki novac. Nije, pogotovo što to praktično znači izlečenje pacijenta. Znači, postoje lekovi koji možda produžavaju malo život pa su još skuplji, ali ovde ovi lekovi su moćni i oni mogu potpunosti da izleče. Znači, hepatitis C može se potpuno izleče. Čovjek bude u potpunosti zdrav, što je jedna zabluda, čak i lekari to ne znaju. Misle da je to neki dobitak vremena i tako malo smirivanje, međutim, to je potpuna eliminacija virusa za ceo život. Znači, mi imamo rešenje problema, ljudi su to smislili, ali nemamo novac. Nemamo novac, eto, kratko rečeno i jednostavno, da. Da, jedno pitanje za vas, profesor, zamolit ću vas za odgovor. Dobro jutro, izvolite. Halo, dobro jutro. Dobro jutro. Izvolite, slušam vas, profesor. Jednak je telefona iz Beograda. Pozdravljam najboljeg voditelja u celoj Srbiji i pozdrav doktoru i postavio bih mu jedno pitanje. Može. Imam 66 godina i kad sam bila bebica od 3 meseca, moja majka je dobila zarazu žuticu i jedva je preživela, odveli su je u bolnicu. A pošto sam ja južnjakinja, mene su ostavili kući pošto je devojčica, pa ako preživim, preživim, ako ne, rodit će drugo, nije bitno. Međutim, da sam preživela tu celu priču. I imam jako velikih problema što se tiče jetre. Kad god sam snimala, ona je uvek bila bela. Problemi sa varenjem, verovatno zbog nje. Anemija ne baš neka katastrofalna, ali uvek prisutna. Bezvoljna sam, stalno sam u nekom, tako što je znam, malaksalosti nekoj, pa ne pitam doktora,
A da li je moguće da su ostale posledice neke moje jetri od te žutice koje danas vučem i ako jesu, čime i kako da ih lečim? Da, jasno. Hvala puno što ste zvali. Pa na osnovu ovih podataka dosta je teško reći. Ne znam da li vi nosite neki virus, to pretpostavljam da je virus hepatitisa B. Ako njega nosite, to može da bude razlog tegoba. Ono što je važno, treba reći da je ta vaša jetra bela, a to najčešće znači da je ona masnija, ne znam kakva je vaša konstitucija, ali najčešći uzrok povišenja u stvari tih enzima jetre i bolesti jetre u našoj sredini je masna jetra kao posljedica ili gojaznosti ili konzumiranja alkohola. Znači ova bela jetra u principu ne bi trebala da bude u vezi s virusima, nego je najverovatnije posljedica masne infiltracije jetre. A žutica sada ima koje slovo? Žutica i A, B, C, D. Da, A, B, C, D. To može jednostavno da se uradi u svakoj laboratoriji, da čovjek vidi, ona može da ima samo B ili C pacijentkinja, zato što su oni hronični, ako je imala u ranoj mladosti. Znači, ove A i E ne može, oni za mjesec dana praktično uvek izađu iz organizma. Znači, treba jednostavno otići u laboratoriju i tražiti da se uradi test na hepatitis B i hepatitis C. Dobro, i test odmah pokaže, to je nepogrešivo. Pokaže istog dana, gotovo nepogrešivo. Ako su ti virusi negativni, onda se radi o masnoj jetri, što je u stvari, verovatno, bolest naše civilizacije u neku ruku, koja nije u vezi s virusima. A ostali tipovi hepatitisa, da li se lako otkriju? Pa, otkriju se relativno lako, znači, svi se jednostavno istog dana se uradi virusologija, znači za sve hepatitice A, B, C, D, E, svaki hepatitis može lako da se otkrije. I to nekad treba tražiti, pacijenti su nekad u zabludu, misle ako nemaju simptoma da su zdravi. A ovi virusi B i C su nazvani virusi tihim ubicama, znači ne daju nikakve simptome, a onda kad daju simptome, onda biva kasno. E, koji su to simptomi? Onda su to koji su? Znači, jednostavno, mogu da budu blagi, nespecifični simptomi, brže zamaranje, nesanica, tupi bolovi ispod desnog rebarnog luka, ali to su malo nespecifični simptomi koje manje više svako se danas brže zamara i niko u stvari ne pridaje značaj tim simptomima. Međutim, ako se već razvije ciroza jetre, onda čovek u završnoj stadiji bolesti jetre može da požuti, da dobije vodu u stomaku, da mu oteknu noge, da ima slabije mokrenje, ali tada već biva kasno i tad ni lečenje više nije efikasno, tada je jedina terapijska opcija transplantacija jetre, koja nažalost isto u posljednje vreme u našoj zemlji baš ne ide onako kako bi trebalo. A zašto sad ne ide transplantacija zdravstva? Nekako nismo hvalili time da smo je prvi uradili ovde još desetinama godina unazad, pa da smo obnovili te programe. Jeste, nešto je ipak stalo. Broj transplantacije u ovoj godini je znatno manji nego u prethodnim godinama. Da li je to problem? A to vi radite na VMA? Radi se na VMA. Iskreno rečeno, u poslednji godinu, dve nije urađena ni jedna. Nije. Jednostavno, problem je i donora, znači treba da se nađe odgovarajući davalac jetre, znači čovek koji završava svoj život, a još i živi, treba da bude saglasnost rodbine, da da svoj organ onome koji treba, ali to je nekako u poslednjih godinu, dve dana baš nefunkcionično. Kampanje u toku i dalje svi govore o tome. Možda je teško reći, multifaktorijalno, mislim, možda i motivacija. Na što sumnjate vi, šta biste vi ispravili? Dobro, kampanja treba da ide u suštini, znači treba da postoje odgovarajuće materijalna sredstva, treba da postoje odgovarajući lekovi koji sprečavaju da se jetra koju čovjek dobije odbaci. Znači treba da postoje odgovarajuće materijalna sredstva, odgovarajuća organizacija, odgovarajući financijski uslovi, nekako sve to u posljednje vreme, u posljednjih godinu dana baš nije na zavidnom nivou. Ja se nadam da će sad se pravi neki novi timovi, da će to u perspektivi i dalje biti onako kao što je bilo i još bolje. Na što da obratimo pažnju, profesora, koji su to neki tihi, pritajeni, nealarmantni simptomi, a koji su siguran znak? Sigurni znak ovo nema, jednostavno neko brže zamaranje, malaksavost, mogu da budu znaci da neko nosi virus hepatitisa C i B. Znači, ne mora čovjek odmah da traži viruse, može jednostavno ono što je deo, što kaže, opšteg zdravstvenog obrazovanja i kultura, da radi krv jednom u godinu ili dve dana i da uzme ove enzime jetre, što je isto sastavni deo osnovnih laboratorijskih analiza. I ako su oni povišeni, a onda treba da juri viruse hepatitisa da vidi da li su oni u pitanju. Ako jesu, onda treba da se pribegne
terapiji. Da, svako ko ima nekakva rizična ponašanja, da li taj treba nekako sam da apelo na sebe? Ko ima rizična ponašanja, znači oni koji koriste intravenski narkotike, znači koji imaju promiskuitetne polne odnose, koji imaju neke ubode intervencije, vrlo često zdravstveni radnici, oni moraju rutinski da rade barim jednom godišnje viruse hepatitisa B i C. Da, je li gužva kod vas na klinici? Gužva, poprilično, da, poprilično. Imate više posla nego što ste imali ili... Pa mislim da ima više posla nego ranije. Da, hvala vam puno što ste bili na ovom programu.